ça, mais... Bobu, ale to je najbrže auto koje sam vozio. To je specijalno napravljeno auto i, i izgledala je sve, ona je bila ofarbana u, onaj, kako se zove, u žuto, pa ona je sinalko u flaši i tako dalje. Ja sam jedno 6 mjeseci vozio to auto, kao neku, ajde kažemo, reklamu, reklamirali smo sinalko. I jedan dan, verovatno bila subota, ne da je nigde nikoga nije bilo, ja puknem za pilot. Ono, ajde sad ovdje nekoliko dana da budem dole, pa ću se ponovno vratiti u Beograd. I ovaj, puknem ja auto, putem do Niša, prođem Niš, ono, vozim 180, ono, kako je ono auto, to je neviđeno auto bilo. A, iako je ono buma bila. I u neko doba, prođem ja Sićevačku klisuru, prođem Belu Palanku i sad sam tu negdje oko Bele Palanke. Nema nigdje, to je nedelja recimo, popodne, verovatno ne subota nego nedelja. I ja pucam recimo po onom lošem putu, na usko i tako dalje. Verovatno oko 160, no više ne kontrolišeš, ali prast. Odjedan put, milicija. Stop. Trči, oni se onim, onaj, trči se onim, da me zustavim, ne mogu se zustaviti. U neko doba zustavim ja auto i pošto sam osjećaj krivice, greške, svega, ja odmah u rikverc i dovedem auto ispred tačno policijskog automobila. Izlazim ja napolje, izvinjavam se ovome tečku koji je bio policajac i ovaj, kažem, izvinjavam se, stvarno, zajedno sam se sluša muziku, vozim i tako dalje. Kaže, opo, nema izvinjenja, kaže. Nema, kaže, izvinjaj, vi ste prekoračili oduzima dozvola. Kažem ja, pa nemojte, nisam to prvi put i tako dalje. A, kao što obično biva, milicajac nikada nije sam, njih dvojica su uvijek zajedno i tako dalje. I u neko doba, ja vidim milicajac, tamo mene gleda. Miran sam totalno, pokušavam da ga ubedim, ajde, platit ću kaznu, sad mu dozvolu da mu oduzimaš i tako dalje, kao što bi svi verovatno uradili. Izvinio sam se 10 puta, iskočio sam iz automobila da bi dao respekt njegovom poslu i tako dalje. I ovaj, jedan put izlazi ovaj policajac, stari, recimo od ovog, stari, neki, nije moj godišnji. Kaže on ovome, to je sljedeći incident, ovo je bio prvi incident. A sljedeći incident, on kaže, pa PM, jer ti znaš koga si zaustavio? Ovome, kako se zove, ovome, policajcu, mladom i tako dalje, vrlo, ne znam, ne prepoznaju tako. Meni sramovi, jer ti znaš koga si zaustavio? On ništa čovjek, šta će policajac, ne znam, sport i tako dalje. Ti si me zaustavio Svetislava Pešića, našeg selektora. Mrš, kaže tamo, njega ćeš zaustavljaš. Gospodine Pešiću, sretan put. Mene sad, dobro, izvukao sam se, kako sam se izvukao, mene sramota, ja trčim unutra, vraćam se u automobil, uzimam one značke što imam od Košarkaškog saveza Jugoslavije, istrčavam, nemojte, kaže, molim vas, gospodine Pešiću, i ti, kaže Indijanac, gdje ćeš njega zaustaviti, pa, jer ti znaš ko je on, on žuri, mi njemu, samo mi su, to mi je bilo incident, taj biću život.